Čovjek neće posti. Ni ostali, ostali kažu da je rok u redu, ili tako, Zdravka Miškoć, je tako? Znači, bih je u redu, rok je u redu. Sudija glavni je rekao, pišemo pobjedu, Zdravku Miškoć, je tako? Ja znam da je Best volio da dođe do borbe, svađa bi bila Best borba, jel tako Best? Ali eto, šta bi, šta je tu je, mi ćemo ići sa šestim parom, Fehi Mujkić sa svojim zećom, Prišo i Jada.